sigurno njen odgovor da ona neće. Samo moramo biti spremni, moramo znati zašto to radimo. I gde god odemo, dame i gospodo, gde god smo bili u nekom gradu, u kampanji, pogledamo, gospodin Krkobabić i ja idemo napred, on se čovek grli, ljubi sa narodom, vole ga bre ljudi. Da, sigurno njen odgovor da ona neće dopustiti da se neko igra sa kredibilitetom. Znači, mi očekujemo da se donese odluka o otpočinjanju pregovora o članstvu u Evropskoj uniji, da se odredi datum, da taj datum bude što pre. Samo moramo biti spremni, moramo znati zašto to radimo. To je sistem vrednosti koji treba da usvojite. To je sistem zakona, to je sistem način života. I zato je ovo istorijska odluka za Srbiju. I Srbija takođe mora da se okrene i novim pregovorima. But we also need to address the new talks. A to znači o članstvu u Europskoj uniji? Meaning the EU membership accession talks. I da znate, mi ne želimo da te razgovore vodimo 10 godina, nego da što pre u roku od 4-5 godine uđemo u Europsku uniju. Da, sigurno njen odgovor da ona neće...